Danas će na prostor Srbije u toku posle podnevnih sati biti oko 260 tona šećera distribuirano i u danima ispred nas bit će pojačene količine šećera distribuirano. Postoje se pitanje šta se u stvari desilo. Srbija u bilansima ima dovoljno šećera, ima i više nego što je potrebno. Očigledno da je bilo špekulativnih radnji na različitim nivoima, igranja sa građanima i državom ne može da bude i mi ćemo to sprečiti, nemojte imati nikakvu dilemu. Šećera ima u ovom trenutku 140.000 tona na prostoru Srbije.